Hi! Dobar dan, dobrodošli u video. Evo ovako, odmah ćemo krenuti sa temom. Prvo, dobila sam Isusa na uhu. Ne znam da li ga vidite. Treba bi se leluja, tako nije onda loše. Pojasan. Evo ovako, u Milanu sam kupila jednu od najskupljih patika, ja mislim, na svijetu, jer sam kretenčina. Znate, ono je na kvadrat kretenčina. Sad jedem dvopek i Ducatelu koja je prošla rok ima jedan dan. Ali kao, u novčaniku imam 20 kuna, ja sam gotov do idućeg mjeseca, danas je tek 27. Današnji dan je misija za spašavanje par stvari. Ono što se ne može spasiti je ova Sister Stress majica, zato što sam je budaletina opra na nekoj velikoj temperaturi sa različitim bojama. Uglavnom mislim da sam usra svoju rođenu majicu. Kaže li se to rođenu? Nemam pojma. Ne znam da li možete primijetiti, ona ima neke fleke po sebi. Vjerojatno se nje opra u ulju ili tako nečemu. Pritom, u stanu mi se pokvarila mašina. Curi voda iz mašine, curi voda iz vodokotlića, curi voda iz kade. Ja to ne mogu promijeniti jer ne znam. Tako da, ako ima neki majstor da dođe, pošto moj stari živi jako daleko, javite se. Sebi ću naručiti doslovno svoju majicu, link u opisu. Čisto da kažem, ko što svi youtuberi govore, pripremite se za 9. mjesec. Danas putujemo do ureda. Zašto? Zato što sam sebi naručio ove naušnice na križ, ali ako ste vidjeli na mom storiju, dobila sam 2 naušnice. Jedna mi je upala u lavandin i danas idemo odvidat onu gurlu, kako se to kaže, sifon od lavandina, da bi ja mogla sebi izvaditi tu naušnicu, odnosno križ. Kako ćemo to napraviti, pojma nema niskreno, ali glumit ćemo da sam jako, jako dobar vodoinstalater i da znam to odvidavati. Ajde u materinu. Vodoinstalateri na aparatima, Bob graditelj se uključuje u igru. Bob je majstor. Bob je majstor, kuća kod alata. Bob je majstor, majstor svog zanata. Traktori krumpirko, kirica i ptica, mješalica valjko, luri i berzi, s njima je kopavko, na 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 na, prijatelji tri, poslovi teški za čas su gotovi, to su oni teški, ma za čas su gotovi. Izmislila sam je. Hi. Mislim da ovo ne može biti iskreno teško jer kao šta bi bilo teško nešto odvidati i onda ponovo zavidat. Znam da mi je potrebno kanta jer ovdje valjda ispada voda. E sad, života ti... Pa ne ide to baš tako lako. Jebate, baš mi cijeli lavandin na glavu. Puknut će ovo, ja ovo ne znam. A u koju stranu? Ajmo sad ta teretana da vidim kako će se iskazat. Pa mislim da ćemo ovo otkazat, a ne išta drugo. Aju, brate mili, pa di ću ja na svoj srebro? Umorija sam se. Ma ne ide. Pa džabe ja ovo vrti, ne može. Pa, piši propalo. Definitivno odustajem i smatram da sam rođen za kamere i ništa drugo, pošto ja sa svojih 20 godina ne zna niti otvorit... Prvo ne zna ni naziv, ali drugo ne zna otvorit sifon, zna naziv. Ajde u p***u, eto. Kako ja sa 20 godina ovo ne znam? Meni je posao u centru grada, dolazim ovdje svaki dan, neko je toliko... Bogat. Ovaj moj glasić, obožavam ga. Da je zatvorio ulicu od prvog mjeseca ove godine, još uvijek je zatvorena. Pritom, čovjek je skinio staru fasadu, stavio novu i sad ponovo od te nove radi staru. Izgledom staru fasadu. Slušaj, ti šta oni lupaju? Mislim da je došlo vrijeme da idem sam u kino, pošto sam iskreno ostao toliko sam. Bože, na šta sam spao. Ali, bolje ići sam nego s ljudima koji ne valjaju. Iskreno da vam kažem, postalo je alarmantno stanje. Nalazi se tegla, u toj tegli su sitne novčanice, slušaj. Novčanice, novčanice. Zašto imam to? Čekaj.
Otkako sam se vratio iz Italije, ja sam budaletina, zaboravio da banka ne radi preko vikenda. Ja ima dva dana, ali ima dva dana doslovno, jedem kikiriki koji mi je ostalo malo nešto, jedan onaj nut bar gluposti šta kupujem u Lidla. Mater ni ne zna ovo, ali evo Ivana sad znaš, znači izgladnjujem samog sebe, ima 10 dana i sad vadim ovdje mede da bi mogao otići do dućana. Nikad mi se ovo u životu nije desilo, osjećam se toliko bespomoćno i Bože hvala ti na svemu što imam, iskreno, evo trenutno je takvo stanje. Osim toga, dobrodošli u vremensku prognozu, ovdje će vam se prekazivati traka sa time kakvo je vrijeme u Zagrebu. Gori gora, gori borovina. Temperatura u zraku je, iskreno da ti kažem, šugava, osjećam se ko pljesnjivo. Iz razloga što je vani jako, jako oblačno. Pritom pritisak je toliki da imam osjećaj kad izađem vani da će mi puknuti jetra džigerica pluća. Tako se to kaže. Kiša pada kad joj se pada. Ako ste slučajno moron ko ja i ostavite robu na balkonu, bez brige, nakon kiše uvijek dolazi sunce. Neka to bude poruka za kraj dana. Hvala što ste uživali u prognozi. Ja jesam, kako da nisam. Doviđenja, do idućeg puta. Ćao. Pala mi je na pamet ideja kako se obogatiti. Čekaj, prilazim cestu. Ovaj čokac me gleda ako najveću budalu. Ja svaki mjesec mogu od Googla dizat neke novce jer kao prikazuju mi se reklame na videima, ali nikad mi na pamet nije palo digni te novce jer ja to nisam zna. Sad sam na putu za predizanje Googlovih para. Pritom u Zagrebu je toliko zahladno da mogu nositi duge rukave, napokon. Kisa kisi, bog piški. Valjda samo ja jedina budala mogu ići po ovakvom vremenu po pare. Nije dobro. Parara. Hi! Dobrodošli u mukbang. Malo ovo pogledajte. U mukbangu danas se nalazi više jela. Prvo jelo, kumpirići. By the way, hranu od uvijek za uvijek naručujem s Volta. To neprestano pitate, ja ne kužim kako, više niste shvatili. Druga hrana koju sam naručio, nešto ovo volim, mozzarella sa pići. Treća hrana koju sam naručio, kebab salata. Kako da ja sad ovo zamišljam? Ju, ispade. Uzeli smo pinjur, ju! Ovo s poklopca, ne daj ti Bože da ostavite digdi jer nema logike da to ko me smeta? Šta bi bacili nešto što možete pojesti? Još da se radujem hrani, joj Bože. Više pitanja, tako da ćemo odmah krenuti odgovarati na njih. Prvo pitanje koje sam dobija, ne znam zašto, svi pitaju kako sam. Evo iskreno sestru da ti kažem, jako dobro. Pritom ako vi niste uzeli hranu sa sebom, uzmite jer ćete popizditi dok budete gledali ovaj video. Kao poprilično sam dobro sa svojim zdravljem, psihofizičko i sve. Jako sam zadovoljan kako izgledam. Malo me nervira jer, mislim da vam kažem, nemam posla puno. No, ne meni, majko mila. Imam osjećaj da stojim i da ne napredujem, a valjda bi triba, odnosno ne znam bi li triba. Kao razumim da sam puno postiga u svojih 20 godina, mislim nisam puno, ali meni tako kažu. Ali ja bi napredovao, ne znam kako. Nemojte predlagati školu, ne želim u školu. Primjećete da jedem jako, jako brzo. Sad kad znate kako sam, idemo na druga pitanja. Neko mi je napisao da ne razumi zašto me puno youtubera mrzi. Iskreno, ja nisam imao pojma da me youtuberi mrze, odnosno svi da me mrze. Mene ti živo zaboli ku. Posto sam dosta površan oko tih svih prijateljstava, onako živo me zaboli ako je neko loš prav meni, samo se makne ni bok. Iskreno, jako puno, ne znam zašto, jako, jako puno vas mene pita mišljenje o kao manjinama. Ljudi dragi, ja mislim da sam ja najliberalnija osoba koja postoji. Sve živo mi je kao chill, okej, nek radi svak šta god želi, ja stvarno ne znam. Jer ja stvarno odajem dojam ljudima da me boli briga, kao šta god da si, ako je to ono što ti jesi, to je meni sasvim normalno i prihvatljivo. Nikad u životu nisam tako ljude gledao i mislim da stvarno ja nisam osoba koja bi to trebali pitati.
A me, ne mogu se skoncentrirati koliko mi je dobro ovo. Kako se ljubim? Ja se nadam dobro. Odnosno, znam da se ljubim dobro. Kako se osamostali? Jo, našta si krivo budalu za to pitat? Jer ja sam ti kroz to išla doslovno glavom kroz zid. Ako uspije, uspije, ako ne, jedi ga. Ja sam nekako uvijek računa da imam mamu i tatu, da ako mi se Bog zna šta dogodi u životu, uvijek se mogu njima vratiti doma. I nekako me to vodilo, kao uvijek imam neku sigurnost. Samo sam jedan dan sebi rekao, Marko, seliš u Zagreb, maknut ćeš se od svojih. Jako je bitno da nisi lina osoba, da kreneš raditi, da sebi zarađuješ za život. Ja iskreno kad čujem onako stvari, kad mi neko kaže, joj Marko, život je težak, ti ne znaš šta će ti se sve dogoditi, samo tamo, kao je. Ali prilagodiš se, ja za ništa, doslovno ništa u životu ne stvaram sebi toliku dramu da se ja gubim, da ja imam napadaje panike, da mi je ono loše. Volim kako se jako Francuzić s ovom tacnom i kebabom unutra. Kroz sve u životu, onako chill, vidit ćemo šta se desi, desit će se, ne možeš to promijeniti. Tako da stvarno nekako s tim razmišljanjem sam išao kad sam se išao samostaliti. I samo zato što mislim da sam išao pozitivno nekako i ne mislim da se šta će biti, da mi je to zato dobro i prošlo. Jer ja sam ovako tupas. Ako ću previše razmišljat, to ću upast u depresiju i bit će katastrofa. Kakav sam sa Denisom Domijanom, isto puno ljudi pitalo. Super, Denis mi dolazi sad u petak doma ovdje kod mene na druženje. Smisao života je, evo ovako, jako me vruće od ovog ljutog umaka. Mene je smisao života biti sretan u šta više trenutaka u životu. Mislim da stvarno ja to živim, odnosno živim ovu izjavu. Elokventan, dost za Boga. Recenzija kebaba, kao relativno je dobar. Imam jako puno ljutog umaka i ja uvijek stavim ljutog umaka toliko da ne mogu disat, tako da dobro ikakav. Jesam li u ikoga zaljubljen? Biti zaljubljen je kao to teška riječ, ali kao, mogam čak reći da jesam. Ne mogu ove kisele krastavce. Planiram li imat obitelj? Mislim da to svima kažem, da mi je velika životna želja biti tata. O ovome ne pričam baš puno s ljudima, ali imam nenormalan straj da će meni dite isto imat srčani problem ko što imam ja. A kao jebi ga bude ili bit će na tatu, pa onda dobro je kao. Mišljenje o Jayli Ramović i hoću li snimat kolab s njom. Ču ikad imat priliku s tom curom išta snimit, jako bi volio snimiti YouTube video, jer je to cura koju ja obožavam. Znači žena, ona piva ko anđeo. Pratimo se, znamo se dopisivat ovako nekad. Kratko, ali ona je, znači, ono u obavezama. Hoće li biti merčeva? Ne znam, vada je pravo vrijeme da vam kažem. U 9. mjesec izlazi novi, koji je onako lud. Ju, kako su kornjače? Desilo se to da sam ja zaboravio kornjačama dati jest jedno 20 dana kad sam putovao. Dobro su, nahranija sam ih, ali uglavnom ja smatram da su postile. A ti ovo moramo pričat sigurno. Veze sa 14, 15, 16 godina i ljubakanje vanka. Ajde da prođemo zajedno krštenje onako, evo s ove strane. Bože moj, kad bi ja mogla zabraniti zakonom, nešto vjerojatno bi to zabranio. Jako mi se gadi vidit ljubakanje 16-godišnjaka na ulici. I jako mi se gadi općenito to vidit na ulici. Kad bi mogla zakonom još nešto zabraniti, zabranija bi duvan. Svima. Koliko god neko to voli, a je bilo mu cool, svi osobama na ovom svijetu bi ja to zabranio. Da mogu. Mislim da se ne moram pretjerano previše objašnjavati zašto. Vjerujem li u Boga? To je isto jako teške teme. Vjerujem u nešto, ne znam šta. Ne vjerujem u crkvu koju instituciju i smatram da loših osoba koje ti prenose riječ o vjeri. I smatram da je vjera nešto što je moje i što mogu ja sam sebi nekako dokučiti u glavi. Ne treba mi neko ko mi priča o tome. Ne želim više ništa govoriti. Moji poslovni ciljevi, neki dan sam s mamom i tatom pričao o tome. Ja sam osoba koja voli riskirat, ko što sam rekao, ići glavom kroz i kroz sve. U životu znam i ne mogu se vidjeti kao osoba koja, što je totalno okej, osobe koje tako žive, jer većina ljudi u državi i svim drugim državama, ne samo u mojoj, žive tako. Ja se ne vidim da radim u nekoj firmi gdje ja čekam svoju plaću od recimo, ne znam, 3, 4, 5, 6 tisuća kuna. Ja se stvarno vidim malo ambicioznije i znam da će se to tako i dogoditi, jer ću se potruditi zato i da ću raditi. Sebe jednostavno ne vidim na drugačiji način. Možda tresnem guzicom i stvarno možda se dogodi da radim za te 4000 kuna ko što sam spomenija, ali dok ja ne probam doći do onoga cilja kojeg imam u svojoj glavi, ja jednostavno neću biti zadovoljan, tako da iskreno u narednih, ne znam, par godina želim sebi stan kupiti u Zagrebu, želim se ostvariti na šemu da sam financijski totalno siguran i da se ne mislim hoću li ući u dućan i kupiti, ne znam,
tri čokolade ili ću uzeti jednu čokoladu, u tim nekim banalnim stvarima pričam. Jednostavno želim doći do tog stadija, bez obzira što te pare ne znače kurca u životu, trenutno sam u fazi da razmišljam kako ću se za budućnost osigurati. I nemoj da vam zvuči sad retardirano, ne razmišljam samo o tome, nekako mi je to samo ono želja i znam da se trudim za nju, ali nije da mi je to primarna stvar i da ja neću sad imati ni društvo, ni prijatelje, ni ljubav, ni bilo šta drugo, samo radi toga. I sad sam se već raspričao previše, tako da ćemo završiti ovo. Laku noć vam bilo, ja ću vjerojatno dobiti proliv u 3 ujutro kad ću se probuditi jer nije zdravo baš u ponoć jest kebab. Laku noć!